Pozdrav svima, evo, znači, upravo sam krenuo na posao. Sad ću ispričati vam jednu priču o Đurđe. Znači, Đurđe je stvarno, znači, postao bezobrazan. Zašto? Neki nas je našao sa Trajanom, nešto s njim pisao na Facebooku, kao, ne znam, nije šta nešto bilo, nešto dokumenta i to. I međutim, on njemu kao na bubu u vezi mene. Kao da ne može da dobije zbog mene kao neki posao da radi. Kao ne može da... Kako ti ja sad to da objasnim? Kao ne može, mislim ono, sve kao ne... Kao da sam ja njemu kriv, kao ne može da živi, kao zbog mene. Kao da mu ja ne dam mira. Kao da ga tjeram, kako zove, da snima sa mnom klipove, da ga tučem, da ga... maltretiram, da ga tjeram, neće tamo da ide i to nešto. Znači, nadam se da to slagao, kako se zove. A vidite li sad ovo, da nije mene, jer ga tek sad sam ustao, bukvalno, danas sam da posao da idem, šta se da kažem, da nije mene, on sad na sebi ne bi imao ni, jes ovo je oko, jebeno, šta je s njim oko? Bilo nešto ovako što je ovo sad. Znači da nije mene, on sad, šta je ovo jebo od sunce? Svim oko. Ne bi taj nije vezi. Znači da nije mene, on sad ne bi imao da iznijete ni gača na sebi, znači. Ne, on sad hodao go, znači, po gradu. Znači, ovo je sve garderobu koju nosi on, to je sve znači moje. Znači, on sad ne bi imao ništa zato što je on prije mene izašao iz doma. Znači, on je izašao iz doma i imao je puno znači garderobe. Znači, imao je dosta garderobe, on je izašao iz doma. On je garderobu znači bacao. Kako je bacao? Znači, ja i čovjek smijenim nešto u gradu. Bilo ljeto. I on je na sebi obukao kratku majicu, obukao sve, znači na to sve obukao još duks, ako debel duks. Znači vrućine vani. I on znači skinje to aj duks i stavio ga na neku ogradu. Znači ne na svoju ogradu, već na neku tamo komšije ili negdje tamo u gradu i kaže pokup ću. Znači on na to zaboravi i naravno neko ga je uzeo, taj duks. I tako većina puta on to radio, znači on je bukvalno ostao bez garderobe skroz, znači sve te garderoba ko on nosi to je sve moje, znači sve to moje. Sve što ti nam kažem. Ovu hranu, na primjer kažem, što smo jeli, znači do sad u klipovima, što sam ga plaćao u klipovima, znači sve to, znači moje, sve, znači moje, on čitavu Nemcu je dobio onda, znači, prokocka do marke. Doduše, prokocka mija. A ja sam opet neku klipovima, znači, što jeste istina, i opet odvojim, znači, nebitno, 10 maraka odvojim. Mi dobijemo Nemcu po 30 maraka. Svi odvojim, znači, Nemcu, ja odvojim, znači, 10 maraka od 30 maraka. Nebitno, nek prokocka i 20 maraka, nije bitno sada. Ali opet ja odvojim 10 maraka. Evo, kao što vidite, znači, ja u ovome stanu nemam frižidera. Evo kao što vidite, znači, evo. Nebitno sad, evo. Kao što vidite, evo pašteta, znači, ovdje. Evo, druga pašteta tu, znači, evo, naleske su ovdje, znači, evo, kao što vidite, tri naleske ima ovdje. Šta još ima, evo. Ja volim da jedem ribu, tu je riba. Znači, evo vidite, znači, tu je sir, znači, nije ni način sir. Znači, evo, šena riba ovdje ima, znači, to sam sve ja kupao, znači, mu. Znači, ništa druga nisam jeo. A on je bukvalno već pola pojeo od ovoga. Evo kao što je salame ovdje, znači ja ni tako nisam, on je već pojeo. Evo znači, evo dat ću reklamu, ću dati isto koja je salama. Evo znači, pilko znači, kao što možete vidjeti ovdje, možete vidjeti znači tog salama, jebi ga. Evo znači, pilko salame u pitanju. Znači, što sam ja, evo ovo, to sam što sam pokazao, ja sam na to dao. Pa ja neću da lažem. Tu mi je neđi račun bio
680 je bilo, ja mislim tako, do 7 maraka je sve to bilo. Pošto imam 5-6 narezaka, čepa, štete i sirova ja imam. Eto, znači, i on dođe kući, znači, bez para. Prije mene on dođe, znači, kući. Ja zadobim već pogotsko pare. Dođe i lazno sene tu na krevet, otvori, na primjer, paštetu ili narezak, nebitno sam šta. Da, i sad pokazuju, hljeb sam isto kupio ovoga ovdje, znači, osinuć. A vidite, znači, nije čak ni zatvorio ovaj hljeb, evi sad, je ovo tvrdo ko kamen. Ali, onda kaže da je stvara postoja bezobrazan, znači, Trajanu je pričao sve ove zimene loše, znači, što nije istina. Znači, da ga ja tjeram na kocku, ne na kocku, da ga ja tjeram ovaj, kak se zove, na ovaj, kak se zove, kak se to sad kaže, ovaj, da snima sa mnom klipove, da ga tjeram, na primjer, da ide negdje tamo deseto, da, kak zove, da piše s njegovog profila, znači, kao što nisam, znači, svaki normalan čovjek ne bi dao svoj šifri mail, naravno, svog profila Facebooka. Kada tražiš preko toga profila, kao, ljudi, nešto, što ja i ne znam šta je u pitanju, ali, opet ću da kažem, takav je čovjek, znači, taki je, kao što se tako tanki je naučen ovaj kak je da uzima tuđe, da ne troši sve pare na jelo, voli da uzma tuđe kad neko drugi kupi hranu, voli da njegov uzma. A vidite, on neki dan slupao kamion, gazi. To nije slupao, ali ono, oštro mu je ona ispada, štidio na ispada, ona, kak se sad kaže, na kamionu, ispod ono što ide. Jao, kak se sad zove. Ne bi se sad, glavno, možda je to mu je puklo, znači, i on meni kaže, to je s njom gazda kaže, kao, mi te moramo odbijat, zovu. On kaže, of, neće te džaba rad. Druže, razbio sam kamion, kako nije džaba rad? To je s njom džaba rad, kao šta, 50 maraka, svaki put. On kaže, of, malo je meni to. E vidite kak je on znači. On voli da razbija tuđe, da jede tuđe, a da ne plaća. E vidite, meni je dužan znači. Ne za klipove, to sam njem dao. Znači, para, dao sam to ništa nije bio fake. Znači, ja sam njem to dao za u klipu. Novac, znači, nisam to vraćao. On njega što vam imao potvrdio u tome klipu. Ja sam njemu sa strane, znači, davao para. Na primjer, nama je njemce 30 maraka. Na, mene 30, njemu 30. U Bogotska svoji 30 maraka, meni ostane možda 15 maraka, 20, on ome traži 10 maraka nam dane. Ja njemu kažem, daću 10 maraka, s njim klip. On me kaže, što baj, daj 10 maraka, sličam klip. Najvažnije, ja njemu 10 maraka, on prokocka novac, dođe u kuću, dođe, ja s njim klip sada. Dužan si klip, on me kaže, of, debeš, ba, neću. E vidite, znači, ni neodgovoran je, znači, to. Ne sa što ja to pričam, bez njega, znači, mogu ja taj klip snimiti što sam s njim uvijek, znači, on čisto odgleda tu pod sve. I šta sve da kažem? Znači, ali opet kažem, znači, pomoću njemu, pomoću, znači, svima, ako budem u mogućnosti, pošto sad sam, već sam neko dobio sam posao, sad radim, znači, svima ću pomoći, znači, kojem bude potrebno. Vidite ste sami da i ja radim ove, kako se, humanitarne svrhe, kome bude potrebno pomoć, kupim hrane, kupim svega, odubijeni. No, to zati u Banja Luce, ako budem išao tamo u Banja Luce, ako budem u financiji, mogućnosti. No, što ne bilo, ipak sam ja u tome gradu odrasto. Ovo, svakome gradu kojem budem išao, znači, pomoć svakome koji potrebe pomoć. Znači, jet, to je to ta priča, znači, i nešto su pitali sa strane, oni trajan, kako je tio da me letimiše odavde iz ovog grada, kao se pravim budala u ovome gradu. Ne znam zašto. Ali jebi ga, nema veze, kak zove. A to je to ta mala priča u vezi Đorđeta, znači. Nije to što ja sad pričam ovdje, što nije on ovdje, već mogu ja tu i pre njim isto pričati. Znači, ja pričam istinu što jeste. Eto, kad vidio ovaj klip, ostavite like, subscribe. Ja vidite, sad je došao na posao prije 20 minuta kad zvao gazda, ošao da radi.
Većina vas se zna gdje on radi, ovaj, što se tiče vezi drva i to. Dobiće dnevnicu, otiće na posao oko. To je dođe s posla oko 5, pola 6, zašto pa na brak. On se ljudi gledali ili ne. Kad dođe, ni ne okupa, znači, poslije posla. Ni ne okupa. Odmah se ne svuče, izleti, znači, stan. Direkt u kladioncu. Ne, izvinjam se, ovo sam slago. Direkt ode u igraoncu. Znači, ovdje ima igraonca jedna, ne sada govorim, većina vas zna koja je igraonca. Zato kao pola marke staviš, pola sata, budeš na računar, na marku staviš, bude sat vremena, naravno, 2 sata, 2 marke, tu. I on stavi možda marki po na računare, možda 2 sata, stavi to, uzme sebi sok, onaj, pošto on voli da pije kolo, to se mogu da primijete, marke 27 kola kod nas, o marke 10, ne bih za koliko je kola marka, ovaj, uzme kolo, uzme tamo kafu, 5 marka to sve, ja reću 5 marku to sve ovdje, ovaj, i 25 marka stavi kod Jonsa. I onda ja naravno dođe kasnije s posla, odmah znam gdje je on, odem u tu i tu kladionicu, znam odmah gdje je on. I onda mene pita imaš šta para. Eto, znači šta ja sada, šta ja sada radim, uvijek mu danem novac, znači, ali ne vraća, ja da sam je u dugu, u mene vrati novca, jedni možda, a sigurno neki možda, pećam oko 190 maraka, me dosta u dugu, ali nebitno ja imam to, ne uzimam, znači, to jest ja imam to alali moje kako se zove. Znaš, ne tu uzmem od njega pare. Nikako. E on ga naravno nikad ni ne uzmem. On svaka imao 30 marke, jak ne imao ni marke. I on ga ne tražio ni 2 marke. Duze se onaj pomfri. Pošto uzmem tu pomfri ovdje u jednoj. U jednom restoranu koji je jeftin skroz 2 marke košta. Dobijete ovako paklo jedno ovako to paklo. Ovako možda. Bude znači puno. To znači toplo sve. Uzem sebi inače pomfri taj. Ali ja on njega ne uzmem ni marki, opet kažem. Uopšte, sad kad bi bio na nulu, kad imao sad novce, ja njega, on njega ne uzimam. To većina ljudi znaju i u njegovom selu. Ja znači, ako nas vidio ovaj klip, ozat like, subscribe, zabijte me na Instagramu, c, donje crta brat. Ovaj, TikTok sam obrisao, nema za to vremena da snimam, ni ne znam snimati za TikTok i to. Ovaj, sad se da kažem. Ništa. Ovo je sada posao. Mi se vidimo u idućem klipu. Ćao.